Za kraj ove radne nedelje, ekipa Detoksika vam je spremila ove priče. Počinjemo. Elektra je jako potrebna Srbiji, ne samo zbog skandala, nego upravo i zbog nekih nekog zdravog razuma, zdravih priča. Pa znaš šta, ta situacija sa koronavirusom će traje ko zna koliko, možda još 2 godine, možda još 5 godina. Pa sad ako treba da pomremo svi odmah, prosto treba da se lepo živi. Ona je često viđen gost naše emisije. Britkog je jezika, a za Toxic produkciju radila je spot za pesmu BB. Da li je potrebno da još pričamo? Mislim da nije. Družili smo se sa Elektrom Elite, a u nastavku pogledajte šta nam je sve ova crnokosa lepotica otkrila. Kasna noć, a mene tu dugo nema. Smirit ću te kao šaka diklofena. Nemoj da te zovu, večeras te nema. Hvata ti trema na pola golog tela. Posle 3 duga meseca iz Švajcarske nam je stigla Elektra Elite. A evo šta nam je na početku odmah poručila. Pa iskreno neka 3 meseca. 3 meseca me nije bilo, bili smo na nekim raznim odmorima. Sad smo ovde sa nekom mnogo dobrom pričom, zdravom, jakom pričom. Napravit ćemo haos. Bez ustručavanja kaže da je ona veoma potrebna našoj zemlji. Elektra je jako potrebna Srbiji, ne samo zbog skandala, nego upravo i zbog nekih, nekog zdravog razuma, zdravih priča. Baš puštamo mnogo dobrih stvari u ovoj državi, trenutno u ovoj situaciji kakva je. Mislim da smo na mnogo dobrom putu. Izgleda da čim ona dođe kod nas, nastane haos. Pa tako je bilo i sada. Ponovo je zavrtela priču sa reperom Bubom Korelijem. Na Bubu Korelija mislimo, jeli? Pa ja mislim da je Bubo moj najveći fan što postoji. Pa o tom potom vidjet ćemo. Kako se on tebi dopada? Ma Buba je kao muzičar, tata mata u svome poslu. Ovo je sad sve zezanje i tako to, znači tata mata u svome poslu. A dečko je lep, lep dečko. Čim smo je prvi put vidjeli, očarala nas je svojom pojavom, lepotom, harizmom. Ali čini nam se da se sada pevačica malo ulepšavala. Pa eto, imali smo vremena sad u ovoj koroni, bili smo malo u Grčkoj, pa smo malkice radili nešto, neke sitnice na licu. Mislim, ono, ja nikad ne lažem šta sam nešto uradila, tako da jeste, malkice, neke korekcije bila. Je bilo bolno, kako to izgleda kod tebe? Pa možda prva 2-3 dana je bilo bolno, posle ne. Došla u Srbiju jer, kaže, uskoro izdaje čak 2 nove pesme. Diva priliči meni, pesma ima veliko značenje, moja ćerka se zove Diva, tako da smo ubili 3 komarca jednim udarcem. Pošto se pesma zove Diva, da li Elektra smatra da će diva Jelena Karleuša imati komentar na njenu pesmu? I da li Elektra nju smatra konkurencijom? Pogledajte u nastavku. Pa mislim da nema razloga da ima komentar. Jelena je u sasvim nekom 70. fazonu, ona je majstor scenskog nastupa. Mislim da ne, mislim da ne. Ne postoji ovde nigde konkurencija, svi imamo neko svoje mesto. Ja sam sasvim neki 10. fazon. Od kada je otkrila da se pored muzike bavi i prostitucijom, kaže da joj posao samo raste. Pa znaš kako, ja ne postižem sve moje obaveze. Znači definitivno, ne samo tog posla što se tiče, nego više nekih poslova što radim. Naravno da da. Počevši, znači, ljudi dolaze, zovu me iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije me zovu. Kad dolaze u Švajcarsku, znači kad ću da budem tamo, ali recimo 70% još više posla, ali ja na to ne mogu da feedback toliko snage nemam. Nadam se da je tako i treba da bude tako, jer poenta svega jeste plaćati državi porez, to jest kad se zakon usvoji ili ako dođe do toga da se zakon usvoji, što da ne, to je u obostranu korist. Za prostitutku je neka vrsta sigurnosti, zdravstvenog osiguranja, socijalnoga, a ovde znači ona je dužna, znači ona ne može da radi na crno. Prostituciji, kad pričamo o prostituciji, znači tu je muška prostitucija, ženska prostitucija, trans prostitucija, znači to je biznis gde se okreću milioni. A za kraj, rekla nam je da je se druga numera koju uskoro takođe izdaje zove Hajde da se gazimo. Zanimalo nas je ko bi sa naše estrade nju mogao da gazi. Misliš, koga bi želeo da mene gazi? Kogod? Pa ajde, ajde, ajde. Pa ajde, nek me Buba gazi. Sigurna sam da postoji još pa neka sad ajde, znači, rađem Buba i kompanija. Da. Hvala ti. Puno. Hvala vama. Ova dama je također često bila pred Detoksik kamerama. Voditeljka Suzana Mančić posetila je našu televiziju, a evo kakvi su njeni utisci. Na ponao, na ga
voditeljku Suzanu Mančić ugostili smo na našoj televiziji. Ona se na početku intervjua odmah našalila sa nama. Pa ja sam stvarno mnogo godina na televiziji, ali uvijek vidiš ima nešto novo. Eto Toksik televizija koja postoji koliko godinu dana. I sramotan bi bilo da me niste zvali. Jeste. Tako da danas dolaze ti neki treće pozivci, Vanja Bulić, ja i ajde nešto mlađa, Vesna Dedić. Kaže da iako je situacija u zemlji, ali i širom sveta zbog koronavirusa veoma teška, ona nalazi svoje rešenje. A evo i gde. Pa znaš šta, ta situacija sa koronavirusom će traje ko zna koliko, možda još 2 godine, možda još 5 godina. Pa sad ako treba da pomremo svi odmah, prosto treba da se lepo živi, evo Vesna, da. Treba da se živi, treba da se uvek nađe razlog za lepu reč i za smeh. I ja sam za to. Često putuje u Grčku kako bi bila sa svojim suprugom, a evo kakva je tamo situacija. Ne, ja sam svakog meseca sam ja u Atini, po 7 dana, što je jako... Pa znaš šta, i previše je, zato što je sve zatvoreno, zato što sam ja zatvorena u kući, zato što moj muž radi i on ode ujutro, vrati se uveče, ja sedim, domaćica. Ja baš nisam neka domaćica da sedim kod kuće i nemam drugarice kao što imam ovde, pa ajmo na kafu, a nemaš nigde na kafu. Prosto vrlo je tužno sada u Grčkoj. Suzana nam je otkrila i kako u Grčkoj provodi vreme. Ponesem knjigu ili dve, a imam i tamo šta za čitanje, ponesem medicinske časopise i tako sedim i razmišljam o životu. Pratite možda Instagram i TikTok? TikTok ne, ali Instagram pratim, mislim, postala sam zavisnik, nažalost. Kada se spomene Suzana Mančić, pomisli se pre svega na damu koja uspešno odoleva vremenu i sve je lepša i negovanija. A koja je njena tajna, poslušajte u nastavku. Da se razumemo, maže se svašta. Šta stignem, mažem na lice i na kožu. Nešto se više ne bavim sportom, kao ranije, u stvari sportom. Nekada sam vežbala, aktivno sam vežbala nekih 20 godina i mislim da to telo pamti. Dijete sad u vreme korone, uopšte ne želim da razmišljam o dijeti, nabacila sam koje kilo, šta me briga. Prosto ne bih želala da kroz bilo koja dijeta, ma kako dobra i zdrava bila, ona ti spušta odbrambeni mehanizam, imunitet, više si izložen svemu i svačemu. Tako da, držat ću dijetu kasnije. Za kraj intervjua prisetili smo se i pokojne muzičke legende Predraga Živkovića Tozovca, s kojim je naša Suzana mnogo puta sarađivala. Mnogo puta i sjajan je bio, takav jedan šarmer bio, ali interesantno, sve ono najbolje i najlepše on je pokazivao na sceni i pružao na sceni. Privatno je patio od nesanice, bio čak malo i depresivan, ali kad izađe na binu, on šarmira 1000 ljudi, odma. Volala sam njegove pesme i bio je kavaljer, bio je džentlmen, bio je sjajan kolega, sjajan čovek i pošto i ja imam dosta godina, ja njega pamtim iz onog najlepšeg perioda, ne da je bio zgodan, brate mili. Da. Da, da. Da, da. Znate da našoj ekipi ništa ne može da promakne, pa zato hajde da vidimo šta su to poznati radili na društvenim mrežama. Pevačica Marija Šerifović pobesnela je preksinoć, sve je to podelila sa svojim fanovima na Instagramu, te je naglasila da zapravo misli da ima nervni slom. Naime, Marija je na svom profilu objavila video u kom se požalila svojim pratiocima da ima posla sa ljudima koji ne mogu ništa, što ju je veoma razbesnelo, pa se čak udarila po glavi. Nešto razmišljam, a možda imam i nervni slom. Kako ja, koja mogu sve, realno mogu sve, kako ja dođem u to da imam posla sa ljudima koji ne mogu ništa? Šta je to? Rekla je Marija besno i dodala. U stvari, kad malo bolje razmislim, to uopšte nije do njih, to je do mene. Ja sam poremećena, ja poremećena. Dobro, pa šta sad, lagano, šta je tu je?
ispričala je pevačica u videu, ali je veoma brzo obrisala snimak. Pevačica Ana Nikolić ponovo je podigla prašinu i to novim provokativnim setom fotografija. Pevačica se naime fotografisala dok je na sebi imala samo donji veš i mrežaste čarape, dok je gore nosila jaknu, međutim bez brushaltera. U prvom planu bio je njen dekolte, a ovaj prizor izmamio je brojne muške uzdahe. Ti dušo goriš, bio je samo jedan od mnogobrojnih komentara upućenih Ani. Pevačica Jelena Karleuša na snimanju muzičkog takmičenja Zvezde Granda pojavila se u interesantnoj odevnoj kombinaciji. Pevačica i članica žirija takmičarskog šou programa Jelena Karleuša uvek privlači pažnju svojim modnim izborima koji u prvi plan stavljaju njenu izvejanu figuru, a ovog puta je odabrala odevnu kombinaciju u poslovnom stilu. Karleuša se na snimanju ove emisije pojavila u svetlo-plavoj haljini koja je nešto kraća nego što smo navikli u poslovnim varijantama, pa ističe duge noge, a u pitanju je model zatvorenog okovratnika. Pevačica ju je ponela sa sakom identične nijanse kojim se tek ogrnula, a tome je dodala providne cipele sa štiklom i baby blue torbu. Odabrala je naočare za sunce sa belim okvirima, dok je kosu pustila da pada ravno s blažim talasima pri krajevima. Došli smo do kraja današnjeg druženja, a nove intervjue očekujte već u ponedeljak. Ekipa Detoksik emisije vam želi prijatan vikend. Doviđenja!